u novoj epizodi. Nadam se da ćete mi oprostiti. Najiskrenije se nadam. Srećno ti sa ambicijama, Barry. Šta se dešava? Nemoj da me plašiš, reci mi. Luka? Luka, nego šta? Zatvori laptop. Baš sam u frci, ne smem da kasnim sa ovim izveštajem. Ako ti vlasnica firme kaže da ne moraš da žuriš, onda ne moraš da žuriš. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.